Tehnička škola u Pirotu dobila je Makers Lab. Ovaj inovativni prostor treba dodatno da unapredi mogućnosti učenika u oblasti industrijske automatizacije i informacionih tehnologija, razvijanju novih veština koje su ključne za njihovu buduću karijeru i doprinos lokalnoj zajednici. Otvoren je 15. po redu u Srbiji kao deo šire inicijative Grupe za obrazovanje koju čine Nordeus Fondacija, Centar za promociju nauke, Dostignuće mladih Srbije i inicijativa Digitalna Srbija. Do kraja godine biće ih ukupno 25. To je ono što je u ovom momentu naš doprinos obrazovnom sistemu Srbije, gde ćemo da kreiramo jedan bolji ambijent u kome će ovi mladi ljudi da rade. Ono što je karakteristično jeste da, to što ste rekli, ova škola je dobro opremljena. Ono čime je ova škola opremljena je kolektiv koji u ovoj školi radi. Oni su zaslužili ovaj prostor zato što ih i do sada zanima nauka, zanima ih tehnologija, zanima ih preduzetništvo, zanimaju ih veštine koje su tim mladim ljudima potrebne u budućnosti. Ova škola zaista je jedan sjajan primer i u Makers mreži škola, a svakako mislim i u zajednici, i ja sam zaista, meni je, kao što sam i rekao, velika inspiracija bila kada sam čuo na koji način škola ovde sarađuje sa gradom, i mislim da je to nešto što u stvari treba da bude inspiracija svakoj drugoj nekoj lokalnoj zajednici, jer mislim da je od toga zavisi u stvari kvalitet obrazovanja đaka, a od toga zavisi budućnost ove države. I mislim da je to razumevanje vrlo jednostavnog cilja, da mi treba da se udružimo zajedno oko naše dece. Tehnička škola je jedinstvena obrazovna institucija u regionu. Makers Lab će dodatno unaprediti uslove za učenje i pružiti mogućnosti za nova učenička postignuća. I Makers Lab je učionica koja je koncipirana na takav način da se bavi najmodernim nastavnim sredstvima, da uzima u obzir moderne nastavne tehnologije i jednostavno sve ono što dolazi u nivo one četvrte industrijske revolucije, to će se zapravo raditi ovde. Pre svega mislim, kada je naša škola u pitanju, mislim na oblast 3D štampe, mislim na oblast robotike i veštačke inteligencije. Već su počeli da budu lideri u ovoj oblasti. Tokom leta su srodnoj školi iz Gabrova bili mentori u dvonedeljnom treningu iz oblasti robotike, a o veštačkoj inteligenciji deca će učiti kroz redovan nastavni proces, ali i kroz projekte u koje je škola uključena. U ove godine po prvi put tehnička škola ima izborni predmet u svom nastavnom programu koji se baš bavi veštačkom inteligencijom, to je u trećem razredu na IT smeru. Još jednu stvar želim da istaknem, a to je činjenica da je tehnička škola pre par meseci dobila Erasmus projekat upravo na temu veštačke inteligencije sa budžetom na 120.000 evra. Rad u Makers Labu zamišljen je tako da učenici i nastavnici na inovativan način pristupaju rešavanju konkretnih problema, namenjen je svim učenicima. Veoma značajna oprema, pogotovo sad u polju veštačke inteligencije. Imamo ove autonomne automobile za samostalnu vožnju, koje su trenutno, ja mislim, na tržištu najbolji i najbolji način da se ta veštačka inteligencija uči kroz te praktične primere. Opet bih izdvojio i ovaj projekat koji je isto nastao u ovoj učionici, Hidroheroji, gde djaci su pokazali inicijativu da reše neki lokalni problem. Svi znamo naš problem Nišava kad je brana otvorena, postane bujična, i onda su oni napravili uređaj koji meri vodostaj reke i upozorava kad je ona bezbedna, kad nije bezbedna. Tehničku školu u novoj školskoj godini pohađa 650 učenika. Školuje đake u oblasti elektrotehnike, mehatronike, cence, proizvodnje i saobraćaja. Nastavlja već dobru saradnju sa lokalnom zajednicom, različitim organizacijama, fondacijama i privredom, koja je itekako značajna.